Visoke temperature tokom leta mogu prouzrokovati niz tegoba kod ljudi. Najviše su na udaru starije i zdravstveno ugrožene osobe, dok omladina letnje vrućine podnosi nešto lakše. Naše sugrađane smo pitali u kojoj meri i da li osjećaju zdravstvene poteškoće kada je toplo. Pa, teško. Jel imate neke tegobe? Pa, imam. Guši me. Hvala Bogu, nemam nikakvih tegoba, niti sam ikad imao. Znači, podnosim dobro vrućinu. Podnosim dobro. Gledaju se utakmice, gleda se tenis. Onom ko nema baš klimu je jako vrućina, ali možda se izdrži, nije toliko baš. Mnogo je vrućina i ne bi trebalo baš da se izlazi na velikoj vrućini. Treba više da se pije vode ili tako i treba više kući da se ostaje. Klima uređaj i gradski bazeni neki su od načina rasklađivanja koje, prema anketi koju smo sproveli, građani obično komentarišu kao najpoželjniji. Kući u hladovinu. Tu su bazeni, idemo na kupanje, za neki dan mi počinje onako raspust, tako da ja krećem svoje biciklističke ture, u Italiju idem na more kasnije i tako. Hladovina i rasladni uređaj i to je to. Nemam nikakvih problema. Pa sa klimom ili sa bazenom idem na bazen. Pa imam klimu u kući, onda ne izlazim dok ne prođe vrućina i onda se rashlađem ili idem na bazen ili tako to. Naredne dve nedelje jula biće najtoplije do sada i ujedno ćemo imati prave letnje temperature. U narednih 14 dana neće biti padavina, a temperatura će nekim danima dostići i 40 stepeni. Na temu ovako toplog vremena i tropskog talasa koji nas očekuje, govorio je meteorolog amater, inače urednik portala PN Meteo, Vladimir Dikić, koji redovno informiše sugrađane o potencijalnim vremenskim nepogodama i temperaturama na teritoriji naše opštine. Najverovatnije narednih 15 dana nas očekuje veoma toplo vreme, sa temperaturama između 35 i 40 stepeni, u pojedinim danima su moguće temperature i nešto malo preko 40 do 41,2 stepena. Najverovatnije narednih 15 dana bez kiše, tako da će biti veoma toplo. Za očekivati je sad za ovih prvih 15 dana kako nas vreme očekuje da će i ovo leto biti jedno od najtoplijih. Uz tropske dane sa veoma visokom maksimalnom dnevnom temperaturom imat ćemo i tropske noći, za koje je karakteristično 20 i više stepeni, što će ujedno narednih dana biti i minimalna temperatura. Ovako topli dani su karakteristični za letnji period, a ono što je specifično za ovaj mesec je to što neće biti nikakvih padavina 15, a možda i više dana. Preko 40 je moguće već petak i subotu, pa bi onda u ponedeljak bio manji pad temperature na 36-7 stepeni, i onda ponovo 40, 41,2 utorak, sreda, četvrtak. Temperature do nekih do 12 sati uveče će se kretiti tu oko 27-8 stepeni i onda pred jutro će biti oko 21-22. Prosečne padavine u julu mesecu su obično minimalne, a one se obično manifestuju lokalnim pljuskovima. Do polovine jula se ne očekuje kiša, tačnije jedino se u planinskim delovima može desiti kratkotrajna kiša, ali šanse za to su takođe minimalne. S obzirom na to da je jun već nagoveštavao visoke temperature kao najtopliji mesec do sad, ostaje nam da u julu pronađemo najadekvatnije rešenje za rashlađivanje kako bi nam predstojeći tropski dani, a i noći, bili podnošljiviji.